E, pa za njega je 2024. godina uveliko počela i upravo na ovaj način. Punom parom priprema se za olimpijske igre u Parizu i evropsko prvenstvo u Rimu. Vredno trenira sa ostalim srpskim atletskim šampionima i sve to u Južnoafričkoj republici, odakle nam se ovoga jutra javlja naša atletska uzdanica u skoku dalje, Strahinja Jovančević, ovoga jutra. Dobro jutro, hvala vam što ste ovoga jutra sa nama. Kako teku pripreme? Koliko je sad sati u Južnoafričkoj republici, a koliko se dnevno sati vežba? Dobro jutro, Nevena, i tvojim gledalcima. Pa ovde nije neka velika vremenska razlika, samo je plus jedan sat unapred, tako da je ovde jutro, ali velika razlika u temperaturi. Toplo je i onda možemo mnogo da treniramo, što i zapravo i treniramo dosta, dnevno oko 3 sata otprilike, podeljeno u 2 treninga, nekad i jedan, tako da... Otprilike tako izgleda svaki dan, osim nedelje kada napravimo pauzu. A kolike su temperature? Pa, do 30 stepeni. Tako da, ne, stvarno je odlično za pripreme, je savršeno. Eto, ja imam tu sreću da sam sparing partner Ivane, koja, eto, mi je na neki način uz pomoć Olimpijskog komiteta su mi omogućili da sam ovde. I prvi put sam ovde i stvarno je za trening fantazija. Kako izgleda to treniranje sa Ivanom Španović? Kakav tempo ona diktira? A, ona ne pravi pauzu. To je glavna mana i vrlina. Ja volim malo da napravim pauzu, valjda zbog mojih crnogorskih gena, pa volim malo da odmorim. Ali u suštini jako je dobro, zato što znači svaki savet, ali i... Dovoljno da vidite na samom terenu kada nešto sam šampion radi, koliko to za mene običnog u neku ruku znači. Da, i onda je u stvari postaje jasno zašto takvi fascinantni rezultati koje nam Ivana prikazuje na svakom takmičenju. Ali hajde da se osvrnemo, Strahinja, na tvoju 2024. Velika takmičenja, važne kvalifikacije. Kako izgleda atletski kalendar za tebe? Pa možda gledalci nisu upućeni, pošto se sistem malo izmenio, više, da kažem, te olimpijske norme su toliko visoke da oko 30% atletičara ispuni te norme. Više sada jurimo, tako reći, bodove, nešto je slično sistemu kao u tenisu, znači što jača takmičenja, što bolji rezultat na tim jačim takmičenjima, to osvojite više poena. Moji izgledi su trenutno ovakvi da imam 2 dobre takmičenja iz ove sezone 2023. i preostaje mi da 2024. napravim još 3 dobra takmičenja. Zimska sezona je negde fokus na beogradskom mitingu u beogradskoj hali, ali posle toga ima još nekih takmičenja, ove zime ima i svetsko prvenstvo u Glazgovu, tako da, eto, sledeće godine ima i Rim, u Rimu je evropsko prvenstvo, to je, eto, verovatno će to biti moj fokus letnje sezone, ali naravno olimpijske igre koji je san svakog atletičara. Da, dakle, od januara kako onda izgleda, na koje takmičenja idete? Pa od januara kreću, to su nam mitinzi, znači imamo i državno prvenstvo, balkansko prvenstvo, sve to u dvorani, januar, februar i početak marta je svetsko prvenstvo, s tim što za svetsko prvenstvo je jako teško nastupiti zato što samo ne postoje kvalifikacije, postoje direktno finale i to je samo 16 najboljih skakača iz sveta tamo može nastupiti, tako da za to sigurno ne mogu nešto da obećam, ali za... za letnju sezonu koja će veoma rano početi, čak postoji mogućnost da počne u aprilu sa mitingom, ta letnja sezona će biti veoma dugačka sa puno dragulja što se tiče takmičenja. Koliko taj novi sistem na neki način uskraćuje atletičarima da uživaju u onome, pretpostavljam, u čemu najviše uživate, a to su ta velika takmičenja, a neki vaši prethodnici su imali tu šansu? Pa, ako bih poredio sa prethodnih 10 godina ili 15, rekao bih da ovaj sistem bolji. Ali ako bih poredio nešto sa pre 30 godina gde su postojale, na primjer, za olimpijske igre B norma i A norma, gde je B norma bila, na primjer, u skoku dalj 7.95,
bilo je lakše otići na olimpijske igre. Ali ovaj sistem je jako dobar i pravičan ako ste vi dobar takmičar i ako vi pokazujete neku konstantu. Možete da odete na veliko takmičenje da, na primjer, evo u konkretnom skoku dalje niste skočili 8 metara. Ali ovaj, postoji eto i jedna mana koju sam ja iznašao, a to je da, da kažem, siromašnije i malo manje imućnije države imaju malo slabiji pristup nekim jačim mitizima i ostalo. Jer, na primjer, nekom Švajcarcu je mnogo lakše da ode na miting koji nosi jako puno bodova i da tamo nastupi, dok nekog s Balkana možda neće pozvati zato što trebaju da plate ceo put, ili neko s Balkana nema za ceo taj put i to takmičenje, tako da ima sve svoje mane i vrline, ali eto, sve ukupno mislim da je bolje nego ranije. Da, ono što sigurno ima vrline i prednosti su pripreme u Južnoafričkoj Republici. Pročitala sam u jednom intervjuu, rekao si, dok su moji drugari išli na ekskurziju, ja sam išao na takmičenje, pa nije loša ta ekskurzija u Južnoafričku Republiku, moram priznati. Dočekao si svoje. Odlična opaska. Jeste, pa jeste, tako je to u životu. Negde vam se oduzme, da kažem, a negdje dobijate više, tako da, mislim, s druge strane, nekad ljudi misle da smo mi na priprema ili negdje na ekskurziji, a mi zapravo turistički nekad jako malo vidimo stvari, više se fokusiramo na trening. A vi ste u stvari u rudniku koji diktira Ivana Španović, je li tako? Hvala mnogo, Strahinja. Hvala, pozdrav za čitavu ekipu i za atletsku reprezentaciju. Uživajte i vredno radite, a mi smo tu da vas podržimo na sve moguće načine. Strahinja Jovančević uživo nam se uključuje iz Južnoafričke Republike.